evo dala sam vam tu olakšavajuću okolnost kako biste pogodili koji je na slici, odnosno koji je naš gost. Iste oke ovakve ima i sada, iste puna usta. Ko bi to mogao da bude? Glumica, jeste, žensko, ajde, pogodili ste. Lepa, ja i hoću da se jaču istine i laži. A isto je ovakva, ali stvarno, evo, samo zamislite da je malo veća. Ko je rekao Sofija? Jeste, Sofija Rajović. Ali stvarno, pogledaj, evo, stani pored sebe. Pa ne, pored sebe, pa imam lepšu usne čak ovde nego sada, trenutno. Kažu s godinama da opada volumen, mislim da je do toga. Da, ali pogledaj kako su puna usta. Da. Da, ti si jedna od redkih koji to nije nešto morala da radi, imaš takva prirodna. Hvala Bogu, da. Mislim, zahvalna roditeljima i genetici, definitivno. Ali pogledaj ti i oči, znači, stvarno si prepoznatljiva. Znači, imaš dece koje su kao mali, pa puno, mislim, logično drugačije. Ti si ista nekako. Pa hvala. To je to. Jel bi volela da ti dete bude tako na tebe? Da. I plave oči na supruga. Plave? Da. Isto ovako, samo plave. Eto, ako već možda to biraš. Ako mogu da biram, da. Da. Kako si? Dobro, hvala. Izvini, ja sam ometena, gledam macu. Pošto ja inače mnogo volim mačke, pa onda mi je sada maca ovaj fokus pažnje. A ja sam inače dobro, hvala. Dobro. Jesi li na nekoj relaciji koju putuješ stalno ili si malo više ovde ili gde si žena? Tu i tamo. Ove, pa, između Kanade i Srbije, između Toronta i Beograda. Tako da, ove, naporno jeste, ali borimo se. Sve je okej. Okay. Sve je okej. Okay. Nego baš daleko ima da se putuje, da bar malo bliže. Pa ja nešto sam prestala da imam utisak da je nešto daleko davnih dana, jer sam od svoje 18. godine baš često putovala u Ameriku i onda je meni to sve postalo kao da li je 15 sati avionom ili je 5 sati avionom. Da, uz pomoć tableta, hvala. Hvala na tabletama, da. Hvala medicini. Dobro, jel hrčeš? Ne. Zato je zadužen suprugu. Tako da, i podelili smo se. Da budemo trkanje u avionu, kao ne, budi se malo. Nije. Ja, dobro. E, jel imamo sada, hoćemo sada pustimo snimak one, kad je bila prošli put Sofija u emisiji. Ja sam bila Vračara. Molim. Ne sećaš se, ja se sećam. Pa vidi da ti kažem, dugačka ti linija. Koja? Života i ljubavi. E, dobro. Mala ti se tu isprekine, ali to je prošlo, to je za tebe. Aha. Moraš da više kuvaš, manje pričaš i da gledaš u oči tog nekog, kad se pojavi. Što se radiš? Što ti prije gledaju tu? On će se pojaviti jednog jutra, kad najmanje budeš očekivala, kad kreneš da bacaju džubre. Jel bacaš ujutro džubre? Ja ličim neko ko baca, počet ćemo toga ujutro, pa ćemo onda da... E pa sestra, kad budeš ujutro bacala džubre, naćeš muža. Svaka čast! Upoznali smo se u kafani. Toliko jutarnjim momentima. Ali smo se upoznali. Ne, upoznali smo se u restoranu, ali preko zajedničkog prijatelja, ali smo se upoznali. Ali molim lepo, ja sam ti ja predvidjela brak. Jesi. Bo, bravo, svaka čast. Da, bo, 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 lepo. Znači, ako želite da se uvijete, dođite lepo u emisiju i sve vam je završeno. Idite u kafanu. U kafanu, ne morate da bacate džubre. Jel ti sad kuvaš više nego pre, ili to sve isto? Šta ti se promenilo inače uopšte? Ja imam najbolju svekrvu na svetu. Au, kako je to lepo. Kako to je najlepše na svetu. Ove, da, ona sprema šest predjela, šest glavnih jela, najmanje tri dezerta otprilike. Tako da, ja sam bez teksta, hvala joj do neba što ima toliko ljubavi prema svima nama da nas hrani u tolikoj meri i srećom imamo samo jednom nedeljno ručkove kod nje, pa držimo linije, inače to ne bi tako izgledalo. Inače bi ne drljali. Ne, da, da, sigurno, sigurno. Ja, kako, i volim kad čujem da se sve krvo i snaja lepo snaš, to baš volim. E, da, to jeste stvarno, to porodice nam se jako lepo slažu i ovaj, to je meni stvarno puno srce i mislim da je to jako bitna stavka. Kako ne? Da, moja baka je davno govorila da je to jedna od najbitnijih zapravo stavki, a ja sam tvrdila da se ja ne udam za porodicu, nego jela za tog nekog muškarca, onda sam shvatila da je to jedna velika zabluda i da baka bila jako upravo. Mm-hmm. Tako da hvala ti baku. Da, ja znaju malo više, imaju malo više godine i mudrosti. Imaju, da, od nas. Sigurno. Da, da. Izvolite u kuhinju ili hvala, da zovemo najlepšem. Svekrvu, vidjet ćemo šta ćemo. Da. A pokazala si se i prošli put, nije da ne umeš. A nije, ajde. Ne, ja nisam rekla da ne umem. Ode da. Palma. Palma, do palme njiš u grad ne leta i tako, ne, da, nema veze. Da, to je okej. Okay. A lepa si ja, nam bila. Ja, vidi ovde što imate dobro. Ovo je umetnička fotografija. Pa da, to smo slikali. To je inače, ovaj, ono što nikad ne treba da radite u životu jeste da imate svadbu koja traje do 4 ujutru i onda ovaj, da zakažete slikanje šminkera u 9, slikanje u 10 ujutru.
Ja ne znam kako sam ovako izgledala. Znači, ja želim sebi da dam orden samo zašto sam uspela da ličim na nešto. Ti si ustala samo da bi se slikala. Da. Ona bračnu noć prvu nije ni imala. Imala sam. Imala si. Pa ti nisi spavala do uopšte. Da, to izgledam jako dobro. Bravo, ženska. Ne, ali stvarno nemojte to da radite. Topla preporuka. Mislim da nikom neće ni pasti na pamet, vidi. Pa da. Hajde, pravi nešto, mlada. Evo ovako, mlada je rešila da pravi nešto što je zdravo. Ili ti zdravija verzija. Znači, imamo, ovo je pavla kakao, ali od kokosa. Opa, znači kokosova krema, imamo, toga imamo 250 ml, onda 200 g čokolade. Znači, prvo stavljamo kremu od kokosa. Kremu od kokosa. Bravo, ovo si stavila odlično. Možda ne treba da bude na šestici. Ona je palila. Ne treba uopšte da bude uključeno. Pa upalile smo pa su pričale. Kao i uvek žene što rade. E, sada nastavimo malo sa receptima. Znači, ovo ćemo staviti sa strane. Prvo stavljamo čokolade. Znači 200 g bilo čokolade i 250 ml kokosovog, nije mleka, nego kreme. Pavlake kreme. Pa da, krema pavlaka. Dobro. E, ovdje nema šećera u ovom receptu, što... Osim to što je unutra u čokoladi. Pa dobro, da. To je minimalno. To je, da. Pa što je crna. Sad minimalno. Ha, pa crna je manje nego ja, ona. Ja ne znam, ja sam evo, znači sad baš ove razne ishrane i tako dalje, i onda gluteni, ne gluteni, vegani, ne vegani. A znaš što to radiš? Zašto mi je dosadno? Ovo je iskreno bilo, obožavam te, baš si iskreno. Pa da, pa ne, onda izmišljam tako čime ću da se bavim. E, da, ovo je rum, ja se izvinjam. Ovo je rum i med. To možete odmah da stavite da bi se lepo to u ovoj čokoladici rastopilo dodatno. Ruma kašiku 2-3, ako ste Sofija, stavit ćete i 10. Da. Evo ovde drugara tvojih. Jao, Bože dragi. Da. Evo ih. Da. To se završilo pre 2,5 godine i ja nikako, sve malo pa ne mogu da verujem. Ljudi dalje pamte kao da je juče bilo. Da. Sve isto, mislim. Da. Dobro, zato što ste stvarno bili popularni jako. Da. I gledani. Da. Ti nedostaju, drugari? Nedostaje mi ceo taj, koliko god je to naporno, a jeste. Idemo sada 200 g ovsenih kukuljica. Koliko si samo meda stavila? Pa ja to otprilike. A, 3-4 kašike. Pa, kašičice. Dobro. Nije baš kašike. Ove im... šta sam sad počela? Koliko god da ti je... Da, koliko god je to naporno i tako dalje, nekako lepo je i fali mi snimanja. Baš sam onako... Da? Pa glumica si, normalno. Pa da, ne, nije mi falilo. Jednu godinu dana, bome, nisam ja tu nešto ništa lično shvatala. Zato što... Malo sam si umorila, mi smo to snimali 2,5 godine bez prestanka. Da, onda je to bilo naporno baš. I onda smo stali i onda ti prvi godinu dana mi nije padalo na pamet. I to mi je bilo generalno, mi si pitao kao, joj, ti nedostaje. Ja sam bilo varianti, ne. Ne. Ne, ne. A onda, zapravo, pošto je sad već prošlo 2,5 godine, to je više nego dovoljno za jedan kvalitetan odmor od posla, sada mi nedostaje. Sada ti već nedostaje. Sada mi nedostaje. A kako ćeš onda da radiš kada kreneš da snimaš, kada dobiješ ulogu i kada počneš ovdje da snimaš, kako ćeš onda da funkcioniš? Divnog supruga koji ima baš razumijevanje za to i prvenstveno mi smo se jako dugo družili. A jel, vi se znate da ću dosta ovdje? Zapravo, moj utisak je nekako kao da smo mi već 10 godina u braku. Zašto smo već jako dobri prijatelji, prvenstveno, pa onda sve ostalo. I nemamo problema s tim. Znači, ako dobijem ovde posao, ja ću biti ovde, on će dolaziti, odlaziti i tako dalje. Divno. Znači, potpuno i poverenje i razumevanje. Da, samo jedna stvar. Znači, svim režiserima i ovim ljudima koji zovu na casting, znači, ja mogu da radim. Ne znači da sam sve vrijeme u Kanadi, ja mogu da radim. I to je bitna informacija. To je to. Da, to nije istina. Mislim, pritom u 21. veku gde imate letova svaki dan. Ja sećam, ja sam za... Kako se zvao film? ZG nešto. Može neko da izgoogla? Joj, zaboravih. Nebitno. Za taj film sam došla iz Dominikane, oni su mi zvali, na primjer, danas, ja sam za 2 dana bila u Beogradu. Eto vidiš, da. To ništa nije problem, znači slobodno me zovite. Tako je. Nudim se, ali baš. Pa da, pa dobro, to je okej da kažeš. Obožavaš, stvarno što je ovako iskra. Zato što ljudi stvarno misle da sad nisi tu i onda logično da te neće zvati ako misle da nisi. Pa da, ali meni je to, na primjer, meni je to jako sve pravo zboriš, ali to nekako automatski čovjek pomisli. Automatski, da, čovjek, da, ljudi su kao, ma dakle, gde će ona sada dolazit zbog toga? E, hoću. Eto, da znate, hoće, zovite. Istina. Ovo smo stavili višnje, da. Višnje isto 200 g i
samo sjedinite i to je zapravo to. Znači, i to je to? Da. Fantastično. Pa da, vrlo je brzo i vrlo je ukusno i onako lep je dezert. Koliko je bilo ovsenih pahuljica, nismo rekli? 200 grama. Isto 200. Znači 200 i višnja. Sve 200, znači osim 250, malo je vruće. Daj da ti podržim. Ma može, evo ga, samo da... Nije baš lako. Za malo nisam došla u belom kompletu, mislim. To je moje ideje. Možeš? E, hvala ti. Tako. Evo ga. Tap, tap, tap. I onda to uzmite ovako. Dobro miriše. Da, na čokoladu. Ja inače volim kombinaciju čokolade i višnje. I ja. Genijalno. Baš volim. Ali volim čokolade i malina. A i jagoda. I, ali više mi je nekako najlepše, zato što mi nekako najviše razbije taj ukus. Zato što su neki sirkastije možda. Da. Njama. Šta si još htjela da me pitaš? Ajde, vidim da si krenula. Ne, htjela sam da se vratim samo na vežbu. Koliko često vežbaš? Jao, prvi put u životu vežbam u kontinuitetu 2 mjeseca. Ne mogu čudom da se nagradim. Ja sam mislila da će kaže 2 godine. Koje 2 godine? Onda 2 mjeseca. 2 mjeseca. Pa sjaj. 2 mjeseca. Ali čekaj. O, dobro si, fleksibilna si. Pogledajte tamo. Ju bože, dragi. Dobro si, dobro si. Ne, ja sam kampanjac. Ja mjesec dana treniram, idem kao svaki dan 2 puta dnevno neko čak. I onda me nema 6 mjeseci do godinu dana. I onda opet mjesec dana treniram kada ga baš moram. I onda me opet nema i tako dalje. Takva sam i sa ishranom. Ne umem ništa da radim umereno. Balans mi je vrlo nepoznata reč. Zanimljivo, znači, ja ne znam da je koje. Da, jer da? Jeste, ozbiljno, zato što uglavnom ljudi kao teže tom balansu, a ti si vrlo iskreno kad kažeš da to ti je nepoznato, znaš svoju manu, meni je to fantastično. Ali kad, mislim, napuniš 34 godine i ne vidiš toliku manu, onda nešto ne bi bilo okej sa mnom. Okoliko ljudi koji idu doma kopšt. Ja mislim da je to osnovna stvar naše nemoći, u stvari naših, ne strahova, ali našeg neuspeha, što nikad ne sagledamo mane. Samo gledamo, mislimo, neki su nam drugi krivi, nešto je drugo krivi. Ne, to što se krivice tiče, tu sam vrlo onako samokritična, ali sam realna. Ja sam shvatila da ja ne umem da živim u balansu i da prosto mi to negde ne odgovara, jer ko će pojesti jednu štangu čokolade ili mi daj sve ili nemoj ništa. Na primjer, evo, da tim glupim primjerima. I onda sam shvatila to i onda sam samo počela da tu svoju manu zapravo nekako koordiniram s njom kao da mi nije mana. Nego, okej, ako sam taj tip, onda ću samo prosto u jednom momentu biti previše fokusirana na nešto, u drugom momentu na nešto drugo, u trećem momentu na nešto treće i ne ugrožavam drugi. A to mi je najbitnije. Mislim, to mi je, znači, mislim da sad ne možemo da budemo toliko sebični da kažemo, aha, dobro, sad je moj, ne znam, mana taj i taj, kao nema veze što ću ja da poubijem ovdje ljude sve oko sebe. Jer to mi je mana, da. Jer to mi je mana, ali za te neke stvari koje su lično do vas, mislim da je jako lepo kad se pogledate u oči i možete sebi da priznate da ste vi krivi za neke stvari. I tekako. Jedino tad može da radiš uopšte na tome, da prihvatiš i da osvestiš i da nešto promeniš. Pa jeste. Da, da, vrlo zanimljivo. Ili da živiš tim kao ja, pa samo da znaš da balansiraš na drugi način, ali to nije balans oni zapravo koji treba da bude, već prosto balans od mjeseca do mjeseca. Pa dobro. Pa neki korak jeste. Zanimljivo. Dobro ti hvala na iskrenosti, vrlo zanimljivo. Nema na čemu. Ajmo u redu. Sad ovako, ovo ide u... Da, sad bismo, možemo da posedimo pa da popričamo ovdje. Šta me gledaš? Šta ćeš u Renu? A to ne ide u Renu? Ugasi Renu, ne troši struju. Znaš koliko košta struje? Puno košta. Gasi. Gasi. I ovo sad ide u frižidera 4-5 sati da se ohladi. Stvarno? Da. Kaže se tema svašta. Svašta. Evo, to je to. I onda, a ovo vam se kući ne dešava, ali bi bilo lepo da se desi posle minut da izvadite ovako nešto. Ovako izgleda kad je gotovo. Nakon 4-5 sati si rekla. Da, pa dobro da se ohladi, zavisi. Marja, na primjer, ja znam masu ljudi koji voli, mislim, toplo ovako da... Ja sam htjela da proba, majke mi. Ajde, da probamo zajedno. Ajde. Ali nemamo više ništa nijedno. Sve sam stavila. Pa sad si stavila tamo. Pa što da radim? Znači u frižider. U frižider. Ja zagrala rernu, nafurila. Ja sam našla višnjicu, hoćeš da ti dam. Nema veze, ajde ti si gastarbajterka jedi ti. Ako da nema višnje tamo, šta? Nemam pojma. Višnje. To može baš tako da se jede. Lepo je. Moramo sad probamo i ovu drugu. Ajde damo nekom drugom da probaš. Što mi teško. Hoćemo prvo da isečemo malo ili ćemo? Imaš ovdje naš. Hoćeš da ti gatam opet? E, ajde. Ajde, hoćeš? Ajde, ali aj pogodi sad nešto malo više. Izvini, ja nisam pogodila, udala si se, našla si ljubav, šta hoćeš? Baš trudno, imam 34 godine, udala sam se, vau. Pa pusti ti to. Dobro, što bi rekla babe u današnje vreme. Pusti ti to, valja naći nekog pravog. Ne, najbitnije je naći pravog.
za vas, šta je vama pravo. Upravo. Nikom nije isto pravo, tako da... Baš to. Ništa ne valja. Reku, ništa ne valja. Ne valja. A što probaš onda opet ako ne valja? Pa baš zato. Da potvrdiš. Ne, šalim se, odlična stvar. Najbitnije je što je jako praktično. Ovo koliko... Da nismo pričali, trajalo bi 3 minuta. Možda smo pričali, trajalo je sat vremena. Da. Baš tako. Ovo je super stvar. Jeste. Pritom, znate kako je... On kao sladoled onako neki. Mhm. Lagano, za leto, mogu još malo. Možeš, naravno. Hvala ti. Ja ne odustajem, viš kako... Baš dobar kolač, ljudi. Dajte nam, damo nekome da probam. Ovoga. Ja bih još malo. Samo ti jedi, ovo ostalo je za nas. Dajmo malo smo. Ovo je za nas. To je za nas. To je za nas, a ovo je da proba neko. Daj neke kašice, šta si te... Eto tu. Ebe, biraj kome ćeš da daš. Pa ne mogu, može na 4 nekako. Pa dam 4 kašičice, a onda vi tanje djorajte u krug. Ti gospodinu, a ja izvolim. Zadnji red, zadnje klupa, pošto sam ja ceo život bila u zadnjoj klupi, znam jesi. Kako, izvolite. Izvolite. Prijatno. Samo mikrofon. Si bila u zadnjoj klupi zato što si bila baraba. Da. Da. I obožavam taj izraz kada se pravilno koristi i mislim da je najlepši kompliment. Yeah. Za osobu, stvarno. Ja mislim da kad, ja, baš skoro smo komentarisali to, kada, najlepše se osjećam kad mi neko kaže da sam baraba. Da si baraba? Da. Baraba, Sofija. Ne, ali baraba pravi izraz je ozbiljno, ozbiljno, ozbiljno komplimenti. Eto, ja se slažem. Da ti znaš. Pričaj slobodno, neću da jedem. Jedi, jedi. Ba, ti si gost, tebe moram da pitam. Ja mogu da evo, ti pitam. Slušam, moraš da odgovaraš bar nešto. Odgovaram, ajde. No, ti jedi i odgovari. Evo. Jesi li bila u zadnjoj klupi i šta si radila dok si bila? To me jako zanima. Ma, igrala sam se sa dečacima i bila sam nemirna stravično. Stravično, ja ne znam, mislim. Ja mislim da nekad deca zaista zaslužuju batine, to ja sam bila jedna od tih. Ti si bila ti. Ne, pa ne može, kad ne može na lepo, onda šta ću. Šta da radiš? Da, jesi bežala sa časova? Da. Dalje? Decu, ne gledajte, neću dalje da pitam, ne smem zbog dece. Ma čepi. Reći ću ako je Sofija mogla mi kakva izrasla, što ne bi ja. Ja mislim da je to u redu. Šta je u redu? Zamisli da si bila u cijeloj osnovnoj i srednjoj školi da nijednom nisi pobegla. Moram da kažem da se slaže. Vidiš? Kako bi tvoje djetinjstvo bilo? Kao nisam se umazala u blatu, nisam bila u pesku, nisam imala odrana kolena, nisam padala s motora. I nisam bežala sa najviše čega beše, neću da kažem, i na Tašmajdenu šansi provodila vreme. Si, izvinim, koju si? Petu. A ti si pet. A u osnovu? A Matija Gubec u Zagrebu. A, stvarno? Nisam znala. E pa ja sam ti, nisam baš gastarbajter ovde, ja sam više izbjeglica bila ovde, ali to ti je... Pa dobro, dobro, da, pa dobro. Preselila sam se, da. Tako da razumem to kad kažeš za dom, grad i sve ostalo, znam kako ti je to. Da. A pusti sa mene, ti si gost, jedi to. Ti si gost, jedi to. Dobro, evo, gotovo neću. Nego, kako se vama dopada? Pa odličan je. Baš mi se sviđa. Vidi, ti si već skoro pojela, je još neko probao? Pa lepo, lagano i praktično. Lepo, lagano i praktično. I kao Sofija. Lagano i praktično sam ja. Ne. Hvala ti na komplimentu, ali ti si jedina osoba koja je to izjavila. To je bilo slučajno. Dobro. Povlačim reč. Ne, ja bih volala. Lagana? Ne, meni jesi lagana. Na zašto? Znaš da te vidim na sat vremena u jednom godinu dana? Ne, ne. Zato što si tako iskrena. Ja volim jednostavnost koji ljudi. Ne volim filozofiranje kada je neko prekomplikovan, kada je isfrustriran, kada su tu komplici, kada su sva... Ti si jednostavna meni. Ja ne vidim više pojenta u tome, iskreno. Mislim, u redu je bilo... Svi smo mi vjerojatno prolazili svesno ili nesvesno te faze kad smo bili klinci. Apsolutno. Nekada. Nekada davno, ali mislim, stvarno sad više čemu to? Ja bukvalno samo kažem za masu stvari čemu. Sve se slažem, ali... I ako nema dobro objašnjenje, onda nema ni potrebe da se dalje tako radi. Bravo, baš to. Tako više si lako. Ajde, gledaj. Ajde. Da ti kažem, sestro. Ne. I dalje ću dugačka linija života. O ljubavi tek. Pa se iz nje izrodi sestro... Ne preteruj. Jedan, dvoje. Dvoje? Dvoje. Može. Devojčica, plave oči. Ja neću me rodi. A dečak, kovrđe i tamne oči. E, za kovrđe si mogla i možda i pogodila. Stvarno? Možda ti ima kovrđevu kosu? Možda ti ima kovrđevu kosu. A možda ima i plave oči, to se znala da sam ti rekla. To sam ti već rekla, a ovo drugo nisam žela. Ništa, ja želim da se to ostvari. Hvala ti. Puno sreće.
Sreće, svega, pozdravi dragog svekrvu posebno. Za svekrvu, a ne, i svekra. I svekra. I pošto sam ja jako loša s tim rodbinskim linijama, što meni dođe rođeni brat od mog muža? Zepite mene, ja sam od gora. Sofija Rajović. Hvala, najlepše. Dodala prezime, imaš neko prezime? Dodala sam. Dodala. Kad se sad potpisujem, sad idemo odavde do Kanade. Sofija Rajović i do Kanade. I do Kanade. Nadam se da tu skoro gledamo neku seriju. Vidjet ću. Hvala se ja.